Performans Vremenska kapsula održat će se 1. i 2. septembra u sklopu nedelje otvaranja 5. kaleidoskopa kulture. Tim povodom naša gošća je autorka projekta Vremenska kapsula Staša Kukić. Staša, dobar dan i dobro nam došla. Bolje vas našla, hvala vam. Za sam početak da objasnimo gledocima šta podrazumeva taj projekat Vremenska kapsula, ujedno i performans Vremenska kapsula. Tako je, sam projekat Vremenska kapsula je zapravo u tri etapa. Prva etapa je obuka ljudi koji se ne bave profesionalno plesom, glumom, pevanjem, te ih mi obučavamo kroz radionice koje su trajale od prošlog septembra, znači septembra 2021. do maja ove godine. Oni su imali niz radionica sa raznim radioničarima gde su sticali znanja iz raznih oblasti kao što su ples, gluma, pevanje, scenski pokret itd. A druga etapa je sam performans koji će se izvesti na kaleidoskopu kulture u sklopu programa Nedelje otvaranja. Taj performans je zapravo, kako kažem, kulminacija svih njihovih stečenih znanja, kako oni da nastupe pred publikom, a i oni su sami negde kreirali taj performans kroz svoje iskustva koje su želeli da podele sa nama, naravno vezana za Novi Sad. I treća etapa je izdavanje brošure, pošto je negde glavni cilj ovog projekta zapravo razvijanje modula primenjenog pozorišta, gde ćemo mi kasnije moći to da radimo sa drugim grupama ljudi koji su zainteresovani da stvore takav performans. Rekli ste da sad za jedan od ciljeva projekta. Što su još ciljevi tog projekta? Pa, ostali ciljevi su, na primer, da ljudi steknu, kako kažem, samopouzdanje da mogu da nastupe pred publikom. I isto ono što je nama bilo bitno i zašto se zove Vremenska kapsula je zato što smo ovekovečili njihove neke trenutke iz života u Novom Sadu ili bilo koje uspomene vezane za Novi Sad koje su oni želeli da podele sa nama. Oni su zauvek ovekovečeni u ovom performansu, a i na taj način smo njima pružili neki novi ugao, to je da sagledaju iz nekog novog ugla tu svoju uspomenu koju su proživeli. Spominjete radionice, plesa, glume, igre. Šta su sve učesnici naučili na tim radionicama? Šta im je bilo možda najteže da savladaju? Imate li možda uvid i u tu sferu, s obzirom na to da su ti ljudi iz IT struke, iz mnogo nekih različitih struka? Gluma i ples nije nešto što je njihova osnova. Tako je, tako je. Pa mi smo kroz radionice zapravo pratili kome šta najviše odgovara i tako su i formirani sami činovi u performansu. Znači, ko se najbolje snalazi u plesu, on pleše. Ko se najbolje snalazi u pevanju, on peva. Mogu reći da im je možda pevanje bilo nekako najteže, zato što kao telo koristimo u svakodnevnom životu i tu smo negde možda malo navikli i možda nas je manje blam da nešto pokažemo i uradimo, dok pevanje treba ipak pustiti glas i nekako pred ostalima pokazati šta to mi možemo da otpevamo. Tako da možda pevanje na neki način. Možda pevanje, dobro. Imaćemo priliku da mi to sve vidimo 1. i 2. septembra. E sad, spomenuli ste činove. U sklopu tog performansa bit će 5 činova. Pa koje sve teme očekuju posetioce? Ovako, za kaleidoskop smo malo skratili našu formu, to je samog performansa, tako da imamo tih 5 činova. Prvi čin će zapravo biti predstavljanje svih ulica Limana kroz naš način, veoma zanimljiv. Hoćete nam malo otkriti nešto? Pa biće pevanje. Biće pevanje? Da. Zanimljivo, poput nekog karnevala, nešto slično tome. Pa za to već morate da dođete dobro, da vidite. Dobro, zanimljivo. Već ste me zainteresovali. Tako je. Takođe obrađujemo Jovana Jovanovića Zmaja, Miku Antića. Imamo jedan čin gde prikazujemo san jedne učesnice koja je vezan za Novi Sad. Tu smo malo ostavili čisto da njima, to je da bude i taj jedan deo koji su oni uradili, koji će svakako biti na našem velikom koncertu. I takođe imamo još jedan čin štranda, gde pokazujemo štrand kroz različite godine. Da, kažete. Od pojave zapravo štranda pa do danas, šta se to menjalo, kakvi su ljudi i tako. Zanimljivo, vrlo, vrlo interesantno. E sad, sve to što ste rekli, održat će se gde? U Kineskoj četvrti, 1. i 2. septembar od 8. Možete pratiti zvanične stranice Kaleidoskopa kulture i Fondacija Novi Sad, Evropska predstavnica kulture koja je pokrovitelj ovog projekta. Tamo će sve biti tačno objašnjeno gde se sam nalazi performans, ali Kineska četvrta. Staša, evo za kraj ovog razgovora da nam kažete koliko današnji modern čovek može da
na neki način reši svoje probleme kroz umetnost? Pa to je ono što je nama bila jedna od glavnih ideja, zato što kroz umetnost je moguće sagledati svoje neko iskustvo ili eventualno problem na novi način. I samim tim što se to deli sa grupom, taj odnos grupe koji vama govori zapravo šta je tu dobro, šta je loše, zašto se možda nešto dobro desilo, je, kako kažem, neki lek, može se reći, da vi kroz retrospektivu zapravo sagledate to što se dogodilo još jednom i možda bolje razumete i shvatite. Da. I možda problem onda gledate kao izazov i pa dođete tako, do rešenja. Tako je, da. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za Razglednice. A mi